od ambalaže, privezaka, znački, grbova, zastave, ploče, kasete. Privuklo me to nešto prema tom vremenu, bezbrižnom vremenu, vreme to, što bi se reklo, kad je radnik bio gospodin, i to neko mirnije vreme, lepše, ono, kad su svi radili, išli na more. To je počelo pre nekoliko godina, znači, ono, video sam, kući sam našao jednu bistu i sliku maršala Tita i to mi je dalo neku ideju da napravim taj neki mini muzej.